Dobro večer svima, hvala što ste večeras po ovom lepom sunčanom danu došli u kulture Farograd. Popije jedinstvene, govorimo o drugoj knjizi mađarske teologije Krzisztofa Varge, autoru iz Varšave, poljsko-mađarskog porekla, koji je farogradskoj publici odavno poznat. Kad kažem farogradskoj, mislim i na srpsku publiku generalno. Pre par godina govorilo se u organizacionoj jedinici ove ustanove, preciznije u kući Đure Jakšića, o njegovom gulašu od Turlu ptice, odnosno o romanu Trunje. Večeras, zahvaljujući izdavačkoj kući Rende, a pre svega Milici Markić, osobi koja je prevela 4 od ukupno 5 prevedenih Varginih knjiga na srpski jezik. Govorimo, dakle, o njegovoj knjizi eseja i putopisa Čardaš sa Magulicom, a koliko su važna pitanja koja Varga tretira i za nas, ne samo za Poljake, Mađare, nego i ovde za Srbe, govorit će Marija Nenezić, književna kritičarka, i želela bih takođe da napomenem ovo što ste do pre neku sekundu mogli da čujete. To je jedan bend za koji godinama unazad Krzisztof Varga piše stihove. Mi smo pre par godina kao uvod slušali Tužna je nedelja, melodija koju Krzisztof Varga voli i koja je njemu poslužila kao prosto podijum da prikaže neke smernice pop kulture, istorije i tako dalje, a večeras ovde u Parobrodu imaćemo svi mi zadovoljstvo da čujemo pozdravnu Varginu reč koja je upućena vama, draga publiko, i nama ovde, plus njegovo obraćanje iz 2012. godine, snimak audio-vizualni. Molila bih vas da pozdravimo naše dve gošće večeras, ali naravno i Vargu koji će sve ovo gledati i slušati u Varšavi. Hvala lepo. Dobrodošli u Parobrodu još jedan puta, Milice. Mene zanima da čujemo za početak, ova knjiga je druga u nizu. Treća je objavljena, ali ne na srpski jezik još uvek. I prosto da istaknemo ovu knjigu u odnosu na kompletnu trilogiju, znači Gulaš od Turlu ptice, Mangulica i naravno treća knjiga koja će ugledati svetlost srpskog jezika, moram tako da kažem, jednog lepog dana. Nadamo se. Dobroveče, hvala svima. Da, govorimo o Varginoj mađarskoj trilogiji, takozvanoj. Varga je naime polu Mađar, polu Poljak. On je, dok mu je otac bio živ, otac mu je bio Mađar, on nikad nije imao potrebu da nešto upoznaje Mađarsku, čak mu je to bilo onako teskobno iskustvo, jer su ga kao klinca stalno vodili u Budimpeštu i to ga je sve smaralo, ali kada je izgubio oca, osetio je potrebu da se razračuna sa sobom, sa tim nasleđem koje ima. U stvari, on je tek tada i naučio mađarski. Počeo je da izučava njihovu kulturu, naravno ima on stan u Budimpešti, i prva knjiga koju je napisao je bila ta Gulaš od Turul ptice. A to se desilo tako što je on u stvari u to vreme boravio u Budimpešti i potpuno neplanirano pomislio, pa da, kad sam već ovde, onda bi mogao da počnem da pišem nešto o Budimpešti. Gulaš je pre svega posvećen Budimpešti. Drugi deo, Čardaš s Mangulicom, odnosi se više na mađarsku provinciju. A treći deo, Langoš u jurti, to je, mislim, naslov je komplikovan. Šta znači komplikovan? Langoš je vrsta mekike, to je mekike, a jurta je onaj azijatski šator.
I to naravno ima tu konotaciju na to azijatsko kao poreklo Mađara. Dakle, Languš u jurti govori o granicama, tim graničnim područjima. Mađarska je mala zemlja, a ima 7 granica. I onda je on obilazio sve te zabiti i pokazivao je nešto što, to nije ono kao turizam za siromašne, pa da se odatle izvlači neki profit. Ne, on je zaista sa nekom empatijom svemu tome prišao. Naročito je tu pisao jednom mestašcu na granici sa Hrvatskom, koje je potpuno zapušteno. Ja se nadam da će ovde biti sluha za to da će neki izdavači se zainteresuju. Mislim, bilo bi lepo da imamo i taj treći deo te trilogije, jer to je zaista jedna lepa celina. Varga tome pristupa ne samo kao, mislim, Mađar, kao neko koji ima potrebu da govori o svom poreklu, nego za njega je Mađarska simbol Srednje Evrope. I to je to. Ovde u okviru ove knjige nalazi se i jedan deo koji se zove Senka Danila Kiša. Ja bih izvojila taj deo, zašto? Zato što prvi put, znači, Danila Kiša i Tibora Čereša, mađarskog autora, Varda spominje, ali samo u jednoj rečenici, u prethodnoj knjizi, odnosno u Gulašu od Turuptice, i to u kontekstu da bi izjednačio Mađara i Srbina. Drugim rečima, oni su dva brata. Ovde, u ovom delu, odnosno u ovom eseju, Varda, osim tri pisca koji su rođeni u Subotici, kojima je, znači, Sabatka, grad majka, to su osim Kiša, Deže Kostolanji i Geza Čat, on spominje i druge evropske veoma važne i poznate pisce. Od Bruno Šulca preko Klaudija Magrisa, pisca o Dunavu, i ostale važne mađarske pisce koji su Vargi važni i bitni. Zašto je to važno u ovoj priči, odnosno u ovom eseju? Pitaš. Ko žele? Zašto je važno što spominje Kiša? Zašto spominje sve ove ostale pisce? Pa mislim, verovatno njemu važno, s obzirom na to da je ova... Ja sam htjela da kažem, vidim da si ti okarakterisala ovaj roman kao zbirku putopisa i zbirku eseja. I to je tačno. Ali ja bih rekla da je to delimično tačno. Zapravo, šta sam hoću kažem, kad uzemo jednu knjigu u ruku, mi želimo da znamo šta mi čitamo zapravo, šta je to što mi čitamo, i te jasno razgraničeni žanrovi, mislim da sada u vremenu u kojem mi živimo sve manje postaju zakonitost. Zapravo, mi živimo u jednom fluidnom vremenu u kome se granice mešaju, u kome se narodi i nacije mešaju. Nažalost, svedoci smo poslednjih nekoliko godina se sve nekako manje insistira na tome, ali to je jedna realnost. Zapravo, ova knjiga, ova zbirka od 10 tekstova, ja bih rekla da ona sadrži elemente putopisa, elemente eseja, i te elemente savršeno uklapa u jednu potpuno novu žanrovsku matricu. Dakle, da bismo... te mi ovu knjigu možemo čitati i kao svojevrsni, da tako kažemo, roman, koji ima svog glavnog junaka, to je taj autorski pripovedač, koji se zove ovde Krzysztof Varga, ali bi on mogao da postane zapravo junak jedne potpuno nove žanrovske matrice. I u tom smislu, to je čovek koji je, dakle, rešio da putuje, da ode na putovanje kroz jedan deo Mađarske. On kaže, nije obišao zapadnu Mađarsku i granice sa zapadnim zemljama, znači obišao jedan deo Mađarske i propituje svoju ličnu istoriju, dakle, postoji taj jedan plan individualizma, i propituje jednu kolektivnu istoriju jednog naroda. Znači, mi imamo knjigu u kojoj se spaja individualno i kolektivno. To je, dakle, junak koji je krenuo na put u potrazi za svojom ličnom
prošlošću i kroz tu ličnu prošlost zapravo on reaktivira, tako kažem, tu kolektivnu prošlost i u tom reaktiviranju kolektivne prošlosti se dešava nešto neverovatno. On govori o istoriji Mađarske, govori o prošlosti, govori o sadašnjosti Mađarske, govori o mitovima zapravo koju Mađarska obiluje i radi jedan savršeni proces zapravo demitologizacije. Znači, on govori o iz prošlosti i govoreći zapravo o toj prošlosti analizira ovu sadašnjost u kojoj mi živimo. Dakle, ja bih ovu knjigu i ovu zbirku tekstova zapravo čitala kao jedan, kao svojevrsni roman u kom imamo glavnog junaka koji zapravo propituje najpre svoj identitet, a onda i identitet zajednice iz koje on ponikao, identitet pre svega mađarski, on tu delimično pominje i Poljsku. Dakle, kao jedan neverovatan pustolovni roman. Kad malo bolje pogledamo strukturu ove zbirke, vidimo da ona nije slučajna. Šta se dešava? Kako počinje ovo? Vozio sam se u Miškoc po zapapričenu slaninu od Mangulice i po mađarsko vino kao da idem po Zlatnu runu. Ovo je jedna rečenica zapravo koja nam otvara jedan prostor, dakle, koji nas uvodi u jedan neverovatan horizont. Tu se naše očekivanje otvara. Dakle, mi sada krećemo u jednu avanturu zajedno s ovim junakom. I taj junak obilazi mađarsku provinciju, najpre mađarsku provinciju, on ima jednu tezu ovde. Najveći grad u Mađarskoj Budimpešta, sve ostalo je zapravo jedna nizija koja ima svoju istoriju, koja ima svoje legende, koja ima svoj mit i koja čak utiče fizički, čulno utiče na čoveka zapravo da se tu stvara jedna melanholična ravan koja promiče kroz... E, sada se vraćamo zašto Danilo Kiš, u tom obilasku Varošica, on dakle odlazi i u Suboticu i u Subotici, dakle, a da kako, mislim, mora, pominje Danila Kiša, pored Deže Kostolanje, pored svih ostalih pisaca. Dakle, oni su, ja bih njih, i sve te pisce koje pominje, sve te umetnike, on pominje i filmske reditelje, on pominje i slikare, pominje arhitekte, ja bih sve njih postavila u korpus nekih junaka ove pripovesti i zaista ih doživjela kao, dakle, to je, možda sam kasno odgovorila, to je negde odgovor. Uradio ono što bi nužno uradio zapravo svaki pisac. Kada piše o nečemu, on uvodi razne junake u tu svoju perspektivu, pisam će oslog, tu je i Danilo Kiš, tu su i pisci. Hoću kažem da je ovo jedna pripovest i o kulturnoj i o društvenoj istoriji jednog naroda. Kulturna istorija jednog naroda, to su, dakle, svi ti pisci koji ne moraju nužno biti Mađari, svi ti arhitekte, svi ti reditelji i društvena istorija, on se dotiče i komunističke prošlosti Mađarske, govori o Austro-Ugarskoj, govori o Hortiju, Miklošu Hortiju i dakle analizira celu tu jednu prošlu priču, čini mi se da bi bolje razumeo sadašnjost. A kroz sve to se provlači jedan neverovatan nivo melanholije. I sad ako bi mogli pokušati da definišemo ovog junaka, to je, rekla bih, jedan savremeni pustolo 21. veka, melanholik. Ne bih sad usudila da kažem da je nostalgičan, nema tu neke preterane nostalgije s obzirom to da je on vrlo kritički određen prema svojoj prošlosti, ali recimo melanholik koji je vrlo zabrinut i vrlo zainteresan za to šta će se nama desiti, to je civilizaciji. Jer on, ja sam sad citirala ovaj početak, krenuo sam u Miškolac kao da idem po Zlatnu runu. I sad njemu se hiljadu stvari izdešava da bi na kraju završio tu priču na jednoj benzinskoj stanici, potpuno u jednoj, ajde da tako kažem, potpuno distopijskoj atmosferi 21. veka, i od tog prvobitnog poleta sa kojim taj glavni junak kreće da ide po svim tim prostorima Mađarske, on dolazi na jednu stanicu gde ga dočekuje jedan hladan glas iz automata i on se sada pita, dobro, dokle smo zapravo mi stigli. I kraj ovog teksta, dakle, ove pripovesti mogu biti početak nekog romana, recimo. Dakle, on tako da, evo, to mi je važno da kažem da kad bismo odredili ovu knjigu, ovu zbirku tekstova, ja bi odredila kao jednu potpuno novu vrstu, hajde kažem, pripovednih eseja, jedan novi romaneskni oblik, mislim, ja ne znam da li on to radio namerno,
ne znamo da li to radio namerno, jer ovo je doba eklekticizma, je li tako, kada se sve meša, ali ako se taj eklekticizam dobro sprovede, onda i on zaista daje nešto novo. Tako da je, dakle, Danilo Kiš, rekla bih samo jednog glavnih junaka, jedan od aspekata same ličnosti ovog junaka, ovog pisca, jer je on pisac i on mora da propita je li šta su drugi pisci radili. Danilo Kiš je pisao ocu, ovaj junak ovde piše ocu, jer ovdje imamo jedan deo romana u kome on govori zapravo o svom ocu. Njegov otac ovog junaka, kupi poštanske marke, a otac Danila Kiša je pisao red vožnje. Dakle, to je, rekla bih, sve povezano, ja ne znam, dakle, to verovatno Milica zna koja je bila namera ovaj Krištof Varga koji je pisao ovo, da li on kako je pisao, kako je tekao proces pisanja, ali on uspio ovde da napravi jednu savršenu zaokruženu celinu i da animira savremenog čitaoca, dakle nas ovde, koji recimo malo znamo o Mađarskoj, oni koji malo znaju ili nešto znaju mogli su da se podsete neke stvari, oni koji ništa ne znaju mogu to da upoznaju, ali u krajnjem slučaju nije ni važno. Mislim, nije ni važno da li je to Mađarska ili to Poljska, zapravo. To je jedna meni vrlo intrigantna, inteligentno napisana pripovest o jednom putovanju, a zapravo šta mi svi radimo zajedno u životu, znači što putujemo fizički ili metaforički, kako god. Najlepše hvala. Ja bih se ponovno vratila na pesmu Tužna nedelja, zašto, koju Varga spominje u Gulaš od Trutice, jer ona je svojevremeno bila zabranjena kao himna samoubica. Bila je zabranjena, znači, u Budimpešti, odnosno u Mađarskoj, da se javno izvodi, a ovde u Mangulici imamo potpuno nešto drugo. Ovde žene ubijaju. Koje žene? Pa žene mađarske istorije koje nam Varga stavlja na uvid, znači od mađarske Lukrecije Borđije, takozvane Erzsébet, preko žena u jednom malom zabitom potiskom selu, preko junakinje koju će biti podignut čak i spomenik. Humor, satira, groteska je nešto što Varga koristi i po čemu je prepoznatljiv. Znači, nije to samo gastronomija, referati o vinima, čardama, nego jednostavno njegov humor koji ima dodira sa satirom je veoma, veoma specifičan. Da li možemo da uporedimo šta je to i na kraju ima edukativni karakter? Kako to Varga radi u prethodnoj knjizi, a kako ovde u Mangulici? Pre nego što to, ja bih se samo nadovezala na ovo što je Marija rekla. I u drugim Varginim knjigama postoji to nešto osebujno za njega, da on je, mislim, on sam sebe naziva svaštojedom, kulturnim svaštojedom. I toliko je duboko ukorenjen u kulturu, pre svega on je feljtonista. I on svake nedelje piše feljton o nekoj temi iz kulture i uvek je taj neki događaj, bilo da je film, bilo da je muzika, pozorište, sve jedno, to mu je kao trampolina da bi pisao o nečem drugom. Dakle, to je čovek kome toliko silno nedostaje jedna diskusija u kulturi. On smatra da mi živimo u jednom potpuno površnom vremenu i da su prave, istinske debate u kulturi potpuno ugašene. Da, to pokazuju ovde. On za tim čezne, da. I on se to od time bavi i u drugim svojim knjigama, i u romanima, isto u Trunju, takođe imamo to. Znači, samo se zakači za neku temu, a to mu je povod da progovori, da li o nekom slikaru, o, ne znam, o spomenicima i tako. A ovo što si pomenula, spomenike, to je jako isto zanimljivo, kako kaže da su spomenici, da čezne za time da spomenici budu nekim anonimnim ličnostima, jer to su heroji sadašnjice, ili kaže čezne da živi u gradu gde će se ulice zvati po režiserima, ne znam, filmadžijama, slikarima, pesnicima, a da nema tu narodnih heroja, generala i tako dalje.
to sam htjela da kažem, da, i sad sa spomenicima još nešto je bitno, on, ovaj, pošto on jako ovde analizira te spomenike, ovaj, kad pominje recimo spomenik Tiskom cvetu, kako je to nešto lepo, ili ona Segedinska muza, znači totalni anonimus. Spomenik poplavi. Tako. Imamo spomenik poplavi, da, tako, poplava tako, koja je zapravo da, Segedin, da, da, tako bila to, da. Mislim, ja to nigde nisam naišla. I u tome isto vidi neku ovaj, karakterističnu crtu Mađara, tu njihovu martirologiju, to njihovo šibanje tim porazima, tom tragičnom istorijom, i tu naravno podvlači, vodi paralelu sa srpskim narodom, i na jednom mestu jako lepo kaže da jedino srpski narod je jači u tom oplakivanju nacionalnih poraza od Mađara, a Mađari su veći od Poljaka, a Poljska ta je ogromna, kao ta ljubav prema nacionalnim porazima. U stvari on u tome vidi i tu, to je to što je ta srednja Evropa. On je u stvari želeo da pokaže kroz Mađarsku da je srednja Evropa večito patila od nekog kompleksa niže vrednosti, da je uvek se osjećala kao krivotvorina one prave zapadne Evrope. Ali on prema tome ima vrlo sentimentalan odnos, on uopšte nema, on se ne ruga tome. E pa mislim da je to sad možda se izvinjamo, da je odgovor na tvoje Kačino pitanje, jer Kača je pitala o humoru. Da, da. Tako, sad ja moram... Je li to humor, je li to humor Mr. Bean-a? Zašto spominjem humor a la Mr. Bean? Pa on na jednom mjestu spominje, znači, animirani film Gustav iz njegovog djetinjstva, naravno i mi se sećamo Gustava, gde on kaže, e pa, Gustav je mađarski Mr. Bean. Da, da, kao plemeniti. Pa ja moram priznati sada, ako sad već razgovaramo, ja moram priznati da ja nisam sklona da vidim tu, ne znam, neki pretrani humor kod Krzysztofa Varge. Ima on tu ironiju? Ima ironiju, da. Ali da, jako ironija je nešto drugo. Humor nisam zapazila tako izrazito, možda u jednom podtekstu, dakle, upravo kad ironizira. Jer to je ta njegova ironija. Zašto on voli Gustava zapravo? On voli Gustava zato što je to jedan čovjek, jedan šeprtlj, on sam kaže, kome ništa ne ode od ruku, tako, plemeniti gubitnik. Gustava je posebno poredio sa Kadrom. Jeste. Jeste sa Kadrom. Dobro. On pominje i komunističku ideju, komunističku prošlost Mađarske pominje, ali čini mi se da mnogo više pominje zapravo Austro-Ugarsku prošlost Mađarske. Prema njoj ima neki poseban odnos. Ja moram priznati, nisam mogla da razlučim da li je to neka vrsta žala za tom jednom, možda i da, s obzirom na to da znamo da je Austro-Ugarska bila jedna multinacionalna, multikonfesionalna tvorevina, jer on ovde ima jedan vrlo kritički odnos prema tom veličenju zapravo sopstvene nacije, osim ako nije reč o, kako on kaže, gastronomskom nacionalizmu, zapravo je tako kada on oseti neku specifičnu omamu kada pojede neko mađarsko jelo i on to priznaje, ja to sad, znači samo nacionalizam gastronomije otprilike, mi dolazi u obzir, sve ostalo ne. Tako da je on tu, čini mi se, negde na granici sa ironijom. Pre bi se nazvala da je to jedan ironičan odnos prema svim tim stvarima. U tom smislu sam ja rekla da se tu sagledava jedan aspekt kojom pokušava zapravo demitologizacije, da nekako spusti stvari na zemlju, neprekidno spusti stvari na zemlju. I da recimo njemu je žao što je u Prvom svetskom ratu, mislim žao, on jednostavno samo konstatuje činjenicu da je toliko mnogo ljudi, toliko Mađara poginulo u tom Prvom svetskom ratu, da su to, i onda se zapita, mislim, čemu i zašto. Pominje onaj čuveni sporazum koji je postignut Trijanonski, da, posle Prvog svetskog rata, kada su Mađari izgubili, ne znam, 30 nešto osto teritorije. Da, većine teritorije. Tako je. I sad on, čini mi se da imate jedan ambivalentan odnos prema tome. On pokušava da razume tu mađarsku žal za tim, da li je to reč o nacionalizmu
zapravo surom nacionalizmu ili o brizi za nacionalni interes sada, to je... Da, ako mogu da se nadovežem. Pa, to što žali za Austro-Ugarskom, to je isto simpatično u jednom trenutku kad kaže kako su Mađari voleli to što su pod Austro-Ugarskom, jer je to bilo komotno za njih. Dobro im je tada bilo. I kako je, ne znam, Franc Jozef kaže kao simpatični čičica tamo predstavljen. Ali ovo što kažeš da je mitologizacija, on čak na jednom mestu kaže ja volim da mitologizujem Mađarsku, zato što Mađari sa tom svojom potrebom da dokažu svoju različitost, taj svoj, ne znam, onaj rovaš, onaj njihove rune, kako se zove taj njihov, ovaj, to pismo, onda to njihovo kao drugačije poreklo, da su kao došli baš u tu veliku Niziju, zato što ih je to asociralo na one azijske stepe. I oni stalno žele da naglase tu svoju drugačijost u odnosu na okolne slovenske narode i to se njemu dopada zato što kaže da to je kod njih jače od hrišćanstva. Upravo ta kao, to je neka paganizacija, i to još repaganizacija kroz popularnu kulturu, na primjer kad navodi da u nekoj pizzeriji, ne znam, imaš picu po nazivima onih njihovih nacionalnih junaka i tako dalje. I to je, to se njemu, ono u tome vidi suprotstavljanje globalizaciji. Eba to, kako završava roman u tom nekom dozi razočaranja zapravo savremenim svetom. Da, oni time u stvari idu u suprotnom pravcu od onog kud ide svet, jer svet ide ka globalizaciji, ne znam, liberalizaciji, jednom, kako on to kaže, uranilovkom koja će kao tsunami, kao zapljusnuti svet, a Mađari time što se drže za te kao svoje paganske, stare neke tradicionalne simbole, oni se na taj način opiru kao toj globalizaciji. Milice, ja mislim da bi bilo lepo da sad čujemo šta je on poručio nama i publici ovde u Parogradu. Da. Pa trebalo je da, zamolili smo ga da snimi ovaj klip neki, ali on je to odbio pa je napisao pismo. Da. Evo, znači ovo je za srpske čitaoce. Dragi srpski čitaoci, trebalo je da snimim za vas kratak klip koji bi vas podstakao da čitate Čardaš s Mangulicom koji se na svu sreću posle višegodišnjih peripetija konačno pojavio na srpskom. Nažalost, očigledno je da sam nesavremen i disfunkcionalan kad su u pitanju nove tehnologije, jer snimanje telefonom, a pogotovo kad si sam u glavnoj ulozi, prerasta me, kako tehnološki, tako i pre svega mentalno. Zato ću vam napisati kratko pismo. Među mnogim svojim stranim čitaocima s kojima sam imao prilike da se sretnem, vi sigurno spadate u one najspontanije i po najviše pasionirane u književnosti. Drago mi je što ćete moći da pročitate drugi tom moje putopisno-eseističke trilogije o Mađarskoj, Gulaš o turu ptice već znate, a možda se jednom na srpskom pojavi i Langoš u jurti. Drago mi je jer su to meni važne knjige, ne samo zbog mog mađarskog porekla, nego i zbog toga što bih rekao da su to priče o fenomenu tog dela Evrope uopšte. Drago mi je što ćete se upoznati s Mangulicom i zato što s istinskom emocijom nosim u sećanju svoj poslednji boravak u Beogradu, od kog je prošlo već 5 godina. Imao sam u životu zbilja brojne autorske večeri. Gostovao sam u malim, srednjim i velikim gradovima, i u Poljskoj i van nje. Ali do danas savršeno pamtim to veče u beogradskom klubu Polet. Nikad ga neću zaboraviti, jer sam tada osjećao da između mene i publike postoji naročita vrsta razumevanja, a pre svega obostrana radost susretom. I veoma bih želeo da to ponovo doživim. A Beograd, ili tačnije Srbija, osim toga, uvijek me prvo asocira na Danila Kiša, prema kome imam ogromno poštovanje. To je jedan od najvećih svetskih pisaca 20. veka. Ako opet dođem u Srbiju, onda će to biti i zbog toga da mu se ponovo poklonim. Nikad ne zaboravite kakvog ste velikog pisca imali. Želim da se pre svega zahvalim Milici Markić, mojoj sjajnoj i herojskoj prevoditeljki, koja ne samo što se bavila prevođenjem mojih knjiga, nego se i borila za njih kod srpskih izdavača, a također i Teofilu Pančiću, u kome sam pronašao ne samo van serijskog egzegetu svog pisanija, nego i čoveka kome je književnost nešto više od književnosti, hrana neophodna za život. Milica i Teofil su moji prijatelji i čeznem za njima. I nadam se da ću u nekoj budućnosti moći ponovo da se s njima sretnem u Beogradu, a također i s vama, mojim čitaocima. Jer kontakti sa živim čitaocima na književnim večerima, to je nešto bez čega je piscu zaista teško da živi. Doviđenja i prijatna vam bila ta Mangulica, Krzysztof Varga.
dobrog. Hvala Vargi. On ovde u ovoj knjizi čak zalazi i u banjska lečilišta i naravno u tržne centre i naravno da osim u muzeje, muzeje smo spomenuli, izložbe, čarde se već podrazumevaju i svuda on negde govori o savremenoj kulturi koja postaje zombi kultura. A kako je on to govorio 2012. godine, povodom zaista sveštenika koji je bio živ sahranjen, vidjet ćemo u narednih 4 minuta. Znači, Krzysztof Varga, snimak audio-vizualno. Mogę właściwie sobie powiedzieć, że jestem niewierzącym katolikiem, tak bym się chyba nazwał, dlatego że jestem katolikiem w sensie całego bagażu kulturowego, który mam ze sobą. Nie chodzi tylko o katolicki liceum, które skończyłem, ale przede wszystkim chodzi o to, że żyjemy w kulturze zdominowanej przez katolicyzm, zarówno jeśli chodzi o kulturę, sztukę, jak i obyczajowość, naszą mentalność i od tego się uciec nie da właściwie. Z jednej strony jestem ateistą, absolutnie nie wierzę po prostu. Z drugiej strony mam pełną świadomość obecności katolicyzmu. Nie mówię o wierze, bo wiara jest czymś innym. Wiara jest osobistą sprawą każdego człowieka. Katolicyzm nie oznacza wiary. Katolicyzm oznacza dla mnie bagaż kulturowy, który jako naród cały dźwigamy ze sobą, jako pojedyncze jednostki również. Ja mam tego świadomość, że ten bagaż dźwigam na plecach. Coraz bardziej mam tego jakby świadomość, że będąc polskim autorem nie mogę się nie odwoływać do tego, bo to jest takie dziedzictwo, z którym no, można walczyć, ale nie można go lekceważyć, nie można uznać, że nie wiem, że on nie istnieje w ogóle. Zresztą powiedzmy sobie szczerze, że ostatnie 2 lata w Polsce to jest coś, co ja nazwałem na swój użytek polskim romantyzmem w wersji zombie. To znaczy, że polski romantyzm, mistycyzm, mesjanizm, właściwie przede wszystkim ten mesjanistyczny romantyzm, jakoś znowu wraca do naszego życia na początku XXI wieku. To jest niebywałe. Więc to jest coś niesamowitego, co jakby trzeba zauważyć, trzeba z tym się zmagać. I od tego nie ma ucieczki, nie ma co. Ksiądz Piotr Skarga, który jest patronem tego roku, zresztą, bo jest rok księdza Skargi, nie mógł zostać świętym, dlatego że został pochowany żywcem. Przez pomyłkę oczywiście, wtedy on był po prostu w śpiączce, w śmierci klinicznej, której nie rozpoznano. Wtedy nie rozpoznawano śmierci klinicznej i pochowano go żywcem, kiedy go ekshumowano, żeby zacząć przeprowadzać proces kanonizacyjny. To okazało się, że on został zakopany żywcem, dlatego że jego ciało było poskręcane, trumna podrapana paznokciami od wewnątrz i tak dalej. A prawo kanoniczne mówi, że w takiej sytuacji zachodzi podobieństwo, że zmarły bluźnił Bogu. Znaczy w momencie, kiedy się ocknął w trumnie, mógł bluźnić Bogu w tej sytuacji. Więc, a jeżeli bluźnił Bogu, co jest możliwe, no to jakby nie może być wyniesiony na ołtarze. To jest katastrofalna sytuacja. Zupełnie. Ja uważam, że właśnie każdy człowiek zakopany żywcem powinien zostać świętym od razu. Tak naprawdę. My żyjemy w kraju zaludnionym przez zombie, niestety. I nie mam tutaj na myśli jakichś tanich horrorów. A być może nasza współczesność jest tanim horrorem. Ale przechadzamy się po ulicach pod rękę z umarłymi, niestety. I umarli odgrywają strasznie istotną rolę w naszym życiu. Za istotną, uważam. Nie potrafimy do końca ich pochować. Jakby, no jesteśmy takim narodem skupionym rzeczywiście na swoich wielkich zwłokach, tak bym to powiedział. A od katastrofy smoleńskiej to po prostu już jest pandemonium zupełne się dzieje. To jest nie do wytrzymania. Ja często wyjeżdżam. Zdarza mi się, że wyjeżdżam z Polski.
potem wracam i jakby znowu mnie to uderza. Znaczy, powinienem się już dawno przyzwyczaić do tego, że żyję w bardzo specyficznym kraju, a jakoś ciągle za każdym razem robi to na mnie wrażenie. Pitanje i pitanja koje on postavlja i samom sebi i čitaocu, znači odakle smo, ali i kuda plovi ovaj brod, odnosno šta je sa kulturom ne samo Poljske i Mađarske, nego kulture cele Srednje Evrope. Ja da kažem, pa ja ću kratko samo, meni se čini da Varga vodi neku borbu unutrašnju koja je meni jako slična sa onim što, o čemu piše Gombrović, koji je kazao da je kloaka kulture važnija od njene fasade. I Varga se u stvari sve vreme bori sa tim da pronađe sebe, svoj autentičan oblik, da se odupre svim nekim matricama obavezujućim i na kraju ove knjige on i kaže, ali nešto što je samo moje. On teži da nađe nešto što je to samo njegovo, što je autentično, što je oslobođeno svih nekakvih stega, nekakvih stereotipa, jer to njega jako opterećuje. Evo to vidimo i kroz ovaj snimak ovde kada govori o tome koliko on nosi na svojim plećima tu nacionalnu, katoličko-nacionalnu propagandu, jer Poljaci, mislim, zaista žive od toga, oni prave od sebe, kao i mi Srbi, jel? Ono, mi smo veliki ovaj narod, Božji narod, ja tako mislim. Ja bih se samo nadvezala na ovo, nije slučajno da se cela ova zbirka priča ili eseja ili putopisa zapravo otvara citatom iz romana Lutka Borislava Prusta, znači važnog poljskog romanopisca. Marija, šta je ono što je zapravo važno što propituje i na kraju pokušava da da definitivan odgovor ovom knjigom Krzysztofa Varga? Pa ono što sam rekla što na početku, čini mi se da propituje identitet pojedinca i identitet kolektiva. Zapravo identitet pojedinca u jednom kolektivu zapravo koji je sve više počeo gubiti identitet. Jer pojedinac misli za sebe, svi mi mislimo za sebe da smo, imamo ime i prezime, znamo dakle potičemo i sve ostalo i mislimo da je to nekako zacrtano i postoji u nama samima, a onda živimo u jednom, shvatimo da zapravo živimo u jednom vremenu koji menja, neću joj kažem da ruši, ali menja i odnos prema kulturi i odnos prema politici i odnos prema zajednici. I sad kako pojedinac kao, ajde kažem, uslovno rečeno utemeljen u nekom svom identitetu, počinje zapravo da propituje i svoj identitet koji mu je nametnula upravo ta i takva zajednica. Zato ja mislim da je ova zbirka tih nekih tekstova, da tako kažem, koja može meni ličiti na svojevrsni roman ili kako god, zapravo priča junaku 21. veka. Potpuno autentična priča junaku 21. veka, jer nije slučajno da on toliko mnogo govori o kulturi i da tako mnogo govori o istoriji. Znači, kultura koja bi trebala da bude temelj civilizacije zapravo sada se menja, jeste, neću da kažem da se urušava, ali definitivno se nešto dešava, definitivno ona kreće u nekom pravcu sa kojim ne znamo kako će se zapravo razviti. Vi ste sad videli ovaj njegov, to je čuli smo i videli Vargu, i sad ne znam koliko je kod vas čitao Vargu i ostalo, ali na osnovu ovog njegovog iskaza ovde, ovo je meni vrlo znakovit njegov iskaz, zapravo kao njegov stilski postupak i način izlaganja u malom. Znači, on polazi od jednog esejističkog diskursa, a znamo što je esej se zakle oslanja na činjenicu, oslanja se na istoriju, oslanja se na podatak, to je pre svega jedna naučna misao, naučno mišljenje, i onda tu naučnu misao prevodi u osjećajnost, umetnički diskurs, i zato mi dobijemo tu jedan specifični oblik. Dakle, kažemo o jednom čoveku 21. veka. Možda ovo sad opšte mesto kad kažemo, mislim, ljudi svi,
svi smo mi negde ljudi svoga doba i svoga vremena i tragamo za umetnošću koja zapravo propituje na same i svoje vreme, a kažem, Varga to radi na jedan vrlo komunikativan način, zapravo nije hermetičan pisac, jako je komunikativan, komunicira sa čitaocem i mislim da... Meni pa on pamet tako... sam čitajući on prosto pamet, znači jeste on jedinstven, jeste on specifičan, ali ko, za koga možemo reći da mu je eventualni pandan? Ah, pandan, Varga... Klemens Majer, pitam. Klemens Majer, ne. Ne, Klemens Majer, sad si me možda zatekla sa ovim... U evropskoj književnosti, mislim. U domaćoj književnosti, mislim. Pa možda bi on bio pandan pisima koji se danas sve više bave autofikcijom. Sad ne znam da li mi je moja borba... Knausgård, da, možda na neki način. Možda na neki način, ali ne znam po meni, da mi pomogne Milica. Ti si pomenula Gombrovića, dobro, Gombrović je već čovek kulturne istorije. Pa da, naravno, ja ću porediti sa onim piscima koji su meni bliski. Ne znam s kim bih ga mogla uporediti, ali meni je taj njegov humor nešto što je toliko snažno i toliko je to... Znači, on je vrlo blizak ironiji, to je njen doživljaj, a... Ovde je pokazao lepo dozu humora u ovom iskazu ovde, da vjerovatno izvoje stvari u nekom, da, pravcu, tako da... Da, on ima tu sposobnost da na tako jedan prirodan način govori o nečemu što... kao treba da se potresemo, da to je, meni je to fascinantno. Mislim, zaista ima jedan vrlo suptilan taj humor. I ne znam ni kako može da se uvredi taj sagovornik. Zna da bude veoma sarkastičan, ali nekako on to tako sroči da... Da. Dobre, ja mogu samo da kažem, znači da onaj ko nije pročitao ovu igru sa Maglicom, moja topla preporuka jeste, ali pritom da bude obazriv, jer Mangulica ume da bude i nepredvidiva. Hvala što ste večeras bili, veliki pozdrav vama i nada sve, odnosno pre svega, Krištofu Vargi u Varšavi.